Dragi prijatelji, evo nas pored današnjeg roštilj majstora. Nalazimo se u kamp Bezdan. Letnja subota je u toku. Prelep dan koji završavamo na gastronomski vrhunski način. Evo, dok se sprema naša večera, mi ćemo malo da prošetamo, samo da podelimo utiske. Evo je to ovde ulaz, recepcija. Tu su nam neki biciklisti stigli. I preko mostića dolazite u deo gde je smeštaj. Za one koji nemaju svoju opremu šatore, tu je desetak šatora full opremljenih koje možete zakupiti. Tu su kampari, kolica od osoblja, a ovo je naš šator. I tu vam je jedna priručna kuhinja, tako da sve je na svom mestu.